Ćao svima. Javljam se iz poluizolacije pošto sam na terasi i koliko sam razumela čitam nešto što sam ja pisala i neku pesmu nekog mladog autora. Ja ću čitati prozu pošto u poslednje 2 godine prozu je pišem, pa čitam prozu koja mi je objavljena u povelji i čini mi se da je bila tema da pišemo o nekim fotografijama iz našeg detinjstva. Žena sa prstima od karamele. Ništa od ovoga se nije desilo, ali verujte mi, u predškolskom smo imali vaspitačicu koja je tvrdila da je jedan prst nestao u mašini za pravljanje bombona. Kao da mi ne znamo da prst ne može da postane karamela niti žvaka i da se ili prišije ili se baci u klozet. A grozna je bila ta žena, spolja čvrsta, unutra ljigava, kao boranija koju su nam služili za ručak i na kojoj je ona lično stavljala štrudlu ili krempitu, pa se sve to zajedno morao da pojedeš ukoliko si se žalio jer imao nekakav negativan odnos prema kantinskoj ishrani. Umela da devojčicama zadiže suknjice i da tera dečake da sa njom ismevaju njihov donji veš. Ja ne znam, ali nisu gaćice nešto smiješno, to je ozbiljna stvar i ako se nekada onesvestiš na ulici, uvek moraju biti čiste, a ne da te skinu u bolnici pa da bude sramota. A ona je tako stalno komentarisala gaćice. Kaže prljave ili vidi se ko da je beba. Svašta kaže. I posle je Jelena došla kod mene i plakala. Jer ljudi često plaču samo kada hoće, a inače nikako. Rekla je, krvari mi ribica, pa smo otišli u klozet gde se mi je rekla da će sve biti u redu zato što će vaspitačici da otpadnu svi prsti. Posle smo otišli do žice koja nas je delila od glavnog sivila sveta, pa sam je uhvatila za ruku, pa sam je rekla da pogleda u maglu što se nad blokom 62 nadvila i čekala da je neko sa 20. sprata pusti kroz svoje prozore. Kaže Jelena, a sada se već smeje, videla sam juče pacova ovolikog u podrumu, pa sam mu dala onu štrudlu, znaš, ja to kradem sa tanjira. Malo smo se smejale, što hrani pacova štrudlom i onda nas je njen otac uslikao, mislio valjda da smo tako slatke dok se držimo za ruke. On je bio profesionalni fotograf i voleo da se umetnički izrazi, tako da je to fotografija bila vrlo loša. Ipak, vidi se naše šačice, naročito Jelenina, koja je dovoljno snažna da ubije najvećih pacova na svetu, a ona opet plače i krvari iz ribice, jer ljudi krvare samo kada neće, a inače nikako. To bih bila ja. A sada bih probala da pročitam pesmu Sare Stanojević. Ova zbirka još uvek nije objavljena, ali hoće uskoro. I zato čita sa kompjutera. Ovo je više manjih pesama. Ružite kao zgradu, staru i pogrešnu za nove potrebe. Nekada ne primetiš dok te ne izdaju, iskrunjene ruke koje više ne pridržavaju čašu vode, ispostavlja se, nevejavajući, vreme ne znači ništa. Udaraju glavom o zid i obrazom provere koliko si nežna. Rastuži me kada neko stane i gleda sa koje nezgrapne gromade na mene navejava zemlja da me zaveje, jer sam možda promašena i nikada neću biti srećna. Venera nema prirodnih satelita u svojoj orbiti. Strah se uvek preslikava na slike koje još nemam jer odlaze u slivu istog utjecaja sa mojim mestom u svetu i sliva se u more daleko i skupo za posetiti. Iz majčine utrobe vade te kao korov. Nastavljaš kao vreme što ti u rukama jednom iskrvari, ali ti njemu da pišeš reči koje stare, ali iz lapele bubrege dobijaš ti, da ti ljudi u prolazu krzaju ramena ne znajući šta ostaje po njima, nikakve volje da budem tačna, na mestu gde idem da mi bude teško. Ramena su sve kraća, ne možeš ni ti mene da vratiš vreme. To je bilo to. Ne bih da citiram RTS, ali ostanite kod kuće.